Znaš, ako, pozdrav iz ovog hotela, pozdrav. Ali znaš šta, meni se sad jedna stvar javila. Meni je jasno zašto ti mene ne zoveš da dođem kod tebe. Zašto? Jer je kod tebe sve iz hotela. I ja neću znati gde sam došla. Pa ja živim u hotelu, da došla. Ali recimo da sam otišao u etnu kuću Zmaj od noćija, tamo se nalazi, to se nalazi u Mačvanskoj Mitrovici. Mitrovici, ja bih poneo neki suvenir. Mislim, poneo. E, dobro. Tamo je odgovor na pitanje ko je Zmaj od noćaja. U sred Beograda nalazi se ulica Zmaja od noćaja, a malo ko zna ko je zapravo Zmaj od noćaja. To je Karađorđe Vojvoda, Stojan Čupić, junak iz Prvog srpskog ustanka. Odlikuje se ličnom hrabrošću i kao upravnik vojske, zbog svoje neobične brzine u smišljanju i izvršavanju svojih misli u toku same borbe. Znači, on je brzo donosio odluke i sprovodio u delo. Njega su prozvali Zmaj. A pošto je susjedno mesto Noćaj, on je dobio naziv Zmaj od Noćaja. E, po tome Zmaj od Noćaja u Beogradu ulica nosi ime. Osim što su generacijama bili ratnici, Čupići su i tradicionalni zadužbinari, pa je naš domaćin Svetislav obnovio Noćajsku crkvu iz 1804. A etno kuću je podigao kako bi očuvao uspomenu na slavne pretke. Ja sam eto tako odrastao sa željom da napravim nešto što bi podsjećalo na njihovo vreme i da sačuvam one vrednosti koje su oni ostavili svome narodu i svojoj otadžbini. Ovde je sadržano mnogo o njima, mnogo detalja koji podsjećaju na taj viteški period mojih predaka. Etno kuća ne bi bila prava kuća kad u njoj ne bi bilo i etno hrane, a za to je ovde zadužen Svetislavljev sin Aleksandar. Mi smo vas čekali za doručak, nismo počinili dok vi ne dođete. Imamo domaću šunku, čvarke, sremsku kobasicu, ovo je kozi sir, tu malo sipamo maslinovo ulje i maslinke dodamo, a ovo je kravlje sir koji se doda paprika, ono, onako je malo pikantni, ljutne. Pored toga salaticu, malo grožđa, posle kiselo mleko domaće i ovo je sarmica, ali sa vinovom lozom uvijena. Istorijski muzej i mesto na kome možete da se okrepite i odmorite. Sve je to etno kuća Zmaj od noćaja u Mačvanskoj Mitrovici. Mnogo lepo. Pa ne da je lepo, nego ti čuješ što pričaju? Mi smo samo vas čekali da vi dođete pa da iznesemo ovaj sastav. Pa ja sam mislila da će ovo za tebe biti svojevrstan čas istorije, da ćeš saznati neke, a ti... Ma ja sam... Ma ne možeš. Bežu se časova, ali... Dobro, upravo si, nešto smo se nešto to naučili i edukovani smo.